pozadinom. Blenduju bi rekli. Zvoniti telefon. Ne bi ki pita slučajno da mu treba navlake na auto šivat. Če ga doje jeftinije nove. Znači, fora je u imitaciji proizvodnog procesa tkanja. Osnova i potkina nit. Vidi ja pametan, a? Kao da sam školu završio. Skoro da će mi trebat kombinirke. Znači, postupak ni kompliciran. Lakše bi bilo kad bi se ovo skinulo i stavilo gljivu ispod kao kad se krpaju najlonke. Žene znaju kako to izgleda. Mi muškarci znamo samo kako najlonke izgledaju na ženi, je tako Igor? Naravno. Šta biš ti rekao, se sviđa tebi taj pristup radu? Odlično. A gledaj, kad se... Možda imaš igu onako... A, za vijenu? Ne. Ne, čak i ne. Nema potrebe. Nekad se ovo zna zapetljat. I onda ti nastane čvorić. I onda psuješ. I baj ga. Sad sam i ja došao malo sleepy star. Će bi dosta čer. Ti si ni zatuka iglu pod prst, taj ni šir. Di je nestala rupa? Di je nestao? Krater. Kad je učenik bolji nego učitelj. Da, da. Znači idem sad kontra, ili? Da, da, ali odmah pored, odmah pored. Tu? Da, da. Malo ovdje. Da. Tu? I? Ne, za gori, ne. Paralelno. Aha, a imamo nazad ovdje ovako. Da, okay, da, da, da.
Znači, jedan konac gori, dva konca doli, tri, nije bitno.